I borba za opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji biće udvostručena, a u ovoj godini će biti realizovani i veliki i važni projekti. Poruka je direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića, koji je razgovarao sa grupom Srba sa Kosmeta, čiji su zahtevi ispunjeni posle nedavnog susreta sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u Lapljom selu. Koji su to veliki i važni projekti i koliko je značajna pomoć srpskom narodu u južnoj pokrajini, reći će nam naš gost, a to je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Dobro jutro. Hvala puno. Dobro jutro i pozdrav svim našim gledaocima. Hvala puno što ste došli na naše novo jutro. Evo, videli smo juče, primili ste tako delegaciju Srba, među njima i naravno sada svima poznate tako Milan iz Milan sa Šajkačom, tako i vidimo da, jedna Milan devojka je najviše utisak. Jeste, jedna devojka je ispostavila jedan zahtev koji ste odmah juče prihvatili. O čemu se radi? Hajde idemo o tih životnih tema malo, pa ćemo se vratiti na ovo. Moram da kažem da sam bio zaista impresioniran i duhom i borbenošću naših ljudi, iako ih ja i na Kosovu i Metohiji, kada ih obilazim, vidim u njima tu energiju i tu snagu, ali oni su došli juče ovde u Beograd, želeli su i na neki način da se zahvale za ono što je za njih učinjeno, a zaista za sve ljude sa kojima je predsednik razgovarao i mnogo šire sve ljude koji su se poslednjih dana obraćali, trudili smo se da maksimalno koncentrisano odgovorimo svakom od njihovih zahteva. I poseta predsednika je na neki način pokrenula jednu lavinu humanitarne, dobrotvorne aktivnosti pomoći našem narodu na Kosovu i Metohiji. I ja sam zaista impresioniran time što osim ovih napora koje mi kao država preduzimamo, koji nisu mali, i nemojte zaboraviti da smo u prethodne 3,5 godine pod krov stavili, dakle uselili 888 kuća i stanova za naše ljude na Kosovu i Metohiji, da smo u potpunosti obnovili i izgradili 42 crkve i manastira kroz 170 projekata za obnovu naše baštine, što mislim isto da je veoma važno za naš kulturni i duhovni identitet i sve ostalo što pokušavamo da uradimo. Kako ne pomogu, su lakše ljudima tamo kada izađu da imaju i crkvu, da, da se osjećaju pa, kao da su u svoj zemlji. To je nešto što prevazilazi samo značaj Kosova i Metohije, jer ako smo uspeli da nakon mnogo vekova obnovimo i freske u Gračanici i osvetlimo i isto to uradimo i u Visokim Dečanima i u Dragancu i u Banjskoj i u Gorioču i u Sokolici i na mnogim drugim mestima i da crkve koje su u divljanju i nasilju ekstremista rušene i paljene da ponovo obnovimo. Time smo poslali poruku da mi ne odustajemo od onoga što je naše, da smo spremni i tu da živimo i da se borimo i da to smatramo delom onoga što je naše. Idemo da kažem svi, ne napuštamo Kosmet, Srbija nam je pomogla, očekuju, ajde kažemo, verovatno još neke aktivnosti kada je reče toj pomoći. A, da, evo, tu, mi smo, da. Milica Kostić dati je stan na korišćenje, isto tako. Ljubiša Šarić je zahvalan za ovu nacionalnu službu za zapošljavanje, ne znam, i ono što je zaista sve možda i najviše dirnulo je Mali Vasilije, koji napokon ide na operaciju. Konkretne u Italiju, to su životno pitanje, životno rešenje, stan, kuća, krov nad glavom, posao, to su te osnovne stvari koje su tim ljudima nedostajale. Radeći na Kosovu i Metohiji, svakoga dana upijam i ležem i budim se sa sudbinama, ljudskim sudbinama, sudbinama naših ljudi. I verujte mi da nema nikoga srećnijeg od mene kada vidim da možemo nešto za njih da uradimo, a još srećniji sam kada vidim da se Srbija nakon posete predsednika Vučića dodatno angažovala, dodatno probudila i da se mnogi humani ljudi javljaju. Evo, ne mogu da ne pomenem... Solidarnost među nama nije umrla, negde se probudila, tako? Ne mogu da ne pomenem, zaista sam bio bezmalo oduševljen i šokiran u pozitivnom smislu kada su mi pre neki dan kolege donele spisak pomoći koja je prikupljena u Vojvodini. I moram da kažem i koju je naša stranačka infrastruktura, stranačka organizacija Srpske napredne stranke u Vojvodini skupila. To je bezmalo 500 tona, dakle oko 60 šlepera pomoći za naš narod na Kosovu i Metohiji. Od traktora, freza, motokultivatora do grla žive stoke. I to je nešto što nisu skupljali bogataši. To je nešto što su obični ljudi odvojili iz svog
obora i svoje štale su izdvojili po nekoliko grla stoke da pomognu našim ljudima na Kosovu i Metohiji. I druge organizacije, pojedinci, firme, mnogi su se javili, neki privrednici su se javili, žele da otvore pogone u srpskim enklavama na Kosovu i Metohiji. Naravno, radit ćemo sa njima i učinit ćemo da bude bolje tamo, jer to je ono što je suština. Kao što smo u prethodne 3 ili 4 godine posrnulo srpsko zdravstvo na Kosovu i Metohiji i počeli ponovo da uzdižemo, pa smo otvorili u Pomoravlju, gde nije od 99. godine, sem seoskih ambulanti, a tamo živi 40.000 naših ljudi. Nije bilo ničega sem nekih starih i zapuštenih ambulanti, pa smo novu opštu bolnicu. Počeli smo od porodilišta koje je predsednik otvorio, pa smo to onda proširili. Sad je to funkcionalna velika opšta bolnica gde se leče i operišu i Srbi i Albanci. Pa isto tako u Metohiji. Pa smo u Mitrovici zdravstveni centar pretvorili u kliničko-bolnički centar sa novim odeljenjem onkologije. Pa novo odeljenje i nova zgrada medicinskog fakulteta. Pa nova studentska poliklinika. Znači, radi se. Država, iako, da kažemo, se trudimo da štedljivo raspolažemo novcem i u ukupnim brojevima da, dakle, ne rasipamo nigde, da možda i uštedimo gde god je moguće, ali sa to manje novca da napravimo mnogo više nego što je pravljeno u prethodnom periodu i dobro vam stojim da smo to i uspeli. Da, ova poseta predsednika Vučića Kosovu razbila je strahove Srba nakon tragičnog slučaja ubistva Olivera Ivanovića u Kosovskoj Mitrovici. Kosovski takozvani organi tih privremenih institucija dostavili su dosadašnje, ajde kažem, prikupljene informacije našim organima, našem tužilaštvu. To je jedan deo priče. Drugi deo priče, vidimo opet manipulacije tim slučajem. Kadir Veselji govori o nekakvom obračunu Srba i Srba. Unapred, on unapred završava istragu, on unapred sudi, on unapred priča o čemu se radi. Neverovatna manipulacija, tragična slučaja. Evo da vam kažem, evo da ne ispadne da samo kritikujem prištinske institucije, da kažemo dobro je što su počeli da dostavljaju, istina sa mesec dana zakašnjenja, ali počeli su da dostavljaju kakve takve informacije. Sada će naše službe, naši organi da prouče to detaljno, da nastave da rade na toj saradnji. Smatram da je ključno da se ta saradnja na rasvetljavanju ovog zločina intenzivira. Da se nalazimo sa uviđaja iz istrage. Nema nikoga zainteresovanijeg od nas Srba da se sazna ko su ti zločinci, ko su te ubice i da se one, koje god da su nacionalnosti, kakvo god da im je ime i prezime, da se izvedu pred lice pravde. Uhapšeni su dva policajca, izvinite, videli ste. Ako je Albanac, da ide na robiju. Isto tako, ako je Srbin, da ide na robiju. I ako je stranac, takođe da ide na robiju. Znači, predsednik Srbin, Albanac ili stranac, nije ni važno, bitno je da se pronađe. Pričali ste o novcu. Pitanje javnih nabavki Kancelarije za Kosovo i Metohiju je sada svuda. U nekim medijima kažu da su sporne, da to nije u skladu sa zakonom, nije navedena vrednost svake pojedinačne nabavke i tako dalje. Sada ne nabrajam ko je čitao video šta piše o tekstu. Jeste jedan beogradski list čije vlasnički kapital dolazi iz zemalja koje su priznale i podržale nezavisnost Kosova je onako iskrivljujući činjenice pokušao da aludira da tobože nešto nije u redu sa javnim nabavkama, odnosno da se kriju iznosi za nabavke za gorivo i putovanje u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Iako smo im dostavili odgovor da to nije tačno, da su svi podaci javno dostupni da se objavljuju, oni su namerno napravili jedan tekst koji aludira, dakle čitalac kad čita taj tekst, a ne pročita odgovor koji je dostavila uredno Kancelarija, može da stekne utisak zahvaljujući veštoj igri rečima, da nešto tu nije u redu. A moram da vam kažem, nije to za mene nešto neočekivano. Ja znam da svi oni koji neće da budu sluge i poslušnici i koji su u stanju da se i pred strancima i pred svima drugima zauzmu za ono što je državni i nacionalni interes Srbije i naša borba za to da budemo svoji na svome na Kosovu i Metohiji, da mogu da budu predmet te vrste pritisaka i uopšte ne zazirem od toga, ali bih samo voleo i zbog javnosti da kažem da sam spreman sa tim i takvima, dakle sa onima koji naručuju i prave takve tekstove, u svakom trenutku da uporedim i ličnu imovinu i da angažujemo finansijske forenzičare upravo iz tih zemalja odakle je njihov kapital
dakle, koje su poznate po tome da imaju najbolje finansijske forenzičare, pa da uporedimo moju i njihovu imovinu. Jer ja se ne stidim činjenice da nakon 10 godina aktivnog bavljenja politikom i, evo, pomenuli smo prošle godine ili prethodne 3 godine, od kako sam direktor, smo izgradili 888 kuća i stanova za naš narod na Kosovu i Metohiji. Ja se ne stidim činjenice da sa svojom porodicom živim kao podstanar i u dvosobnom stanu i smatram da je to normalno i da to nije ničiji problem. I neću o tome da govorim, ali sam sa tim ljudima koji aludiraju na tako nepravedan i, da kažemo, neetičan način na nepravilnosti, uvek sam spreman da sa njima uporedim imovinu i da do u detalje ispitamo ko i kako radi. Ja sam srećan i ponosan što mogu na častan način da služim svojoj domovini, otadžbini, Srbiji i neće me pokolebati u tome, niti će me ikada zastrašiti. Da. Ono što je važno još, sličan je položaj, ajde kažemo sličan, ne baš u potpunoj meri, punoj meri, ali slična je sudbina Srba iz Hrvatske i Srba sa Kosova i Metohije. Predsjednik Vučić odlazi u posjet u Hrvatskoj, atmosfera, vidim, dovedena je tamo različitim izjavama koje kakvih zvaničnika, pa i opozicionih lidera, do usijanja, ajde kažemo, nekog nacionalističke histerije koja tamo vlada. Pa, poseta predsjednika Vučića je u delu, u velikom delu hrvatske javnosti, u njihovim medijima, dočekana sa jednom neverovatnom harangom i hajkom i neviđenom lavinom napada. Ako pratite, čitao sam i noćas i sinoć i portale njihove i dnevnu štampu, to je prosto neverovatno. Mi se utrkuju u tom nacionalističkom ludilu. Predsjednik Vučić i Srbija se krive bukvalno za sve što se ikada desilo na ovim prostorima. A poznato je da neće biti baš da su 500.000 Srba sami sebe proterali sa područja Hrvatske, da su sami popalili svoje kuće i imanja i kao što je poznato da su u Drugom svetskom ratu upravo neke od naših porodica najviše postradale. U ostalom, neću da govorim ni o procenama Ujedinjenih nacija. Svi znamo koje su to brojke koje se bliže 1 milion Srba koji su nestali, koji su ubijeni, zatrti za vreme takozvane nezavisne države. Stratištima nezavisne države Hrvatske. E sad, ali ono što treba reći, ono što treba da znamo i što je belodano jasno, to je razlog zbog čega oni napadaju Vučića. Pa to je zbog toga što se on usudio da kaže, što se usudio da ospori pitanje ratne štete, odnosno pokretanje razgovora o toj temi, kao nešto što treba da bude prioritetna tema u razgovorima i zato što je pokazao da ne želi da dozvoli da Srbija bude krpa za hrvatske političare, za hrvatsku javnost, da ne dozvoli da od naše zemlje naprave monetu za potkusurivanje i nešto što će da bacaju u blato kako im padne napad. Da slave dželate i da se smeju žrtvama. Zato im ono ne valja, zato ga proglašavaju, ne znam, četnikom, zločincem, iako, pošto poznajem predsednika i razgovarali smo i o tim stvarima, tako da znam da niko u njegovoj porodici nije igrom slučaja ni bio u četnicima, čak ni za vreme Drugog svetskog rata, ali njegovu kuću jesu i zatirali, i palili, i uništavali, i pobili sve živo i mrtvo. I danas, eto, oni nalaze za shodno i uzimaju sebi za pravo da na tako brutalan način vređaju ne samo njega, nego kroz njega i čitavu Srbiju. I to nije način na koji se bilo ko dočekuje. Niti je način da se neko dočekuje tako što ćete objaviti trasu njegove posete, dakle da svi najveći ekstremisti znaju i kuda će onda se kreće i gde će da bude, pa onda tamo se ohrabruju neke demonstracije koje najavljuju upravo najekstremniji krugovi. Zna se da tako nešto nije moguće bez implicitne i eksplicitne podrške, ali predsednik će, kao što je i u drugim teškim situacijama bilo i što smatram da je vrlo odgovorno, iako možda za njega lično svakako ne lako i jednostavno, on će biti i sa našim narodom prilikom te posete, sa našim narodom koji živi u veoma teškim uslovima i mislim da će i Srbija moći da vidi mnogo bliže i mnogo bolje kako je to našim ljudima kao rezultat ove posete, a sigurno je da će Srbiju u Hrvatskoj da cene to što je
neko i pod takvim uslovima i okolnostima došao da bude sa njim. Da. Evo i za kraj, razgovor nedelje u politici. Hans Christian Strache, vicekancelar Austrije, sever Kosova, treba da ima pravo na samoopredeljenje. Pritiskati Srbiju, koja je garant mira i stabilnosti u regionu, da prizna Kosovo je pogrešan put. Menjaju se neki stavovi i u Europskoj uniji. Pa evo, 10 godina od takozvane jednostrano proglašene nezavisnosti, nisam siguran da imaju baš šta mnogo da slave, ni kada je reč o ekonomskim rezultatima, ali ni kada je reč o toj međunarodnoj podršci koja se polako, ali sigurno topi. I mi smo uvereni u to da imamo razloga da nastavimo sa jedne strane da razgovaramo i da tražimo rešenje, ali sa druge strane da budemo veoma istrajni u zaštiti interesa našeg naroda i naše zemlje na Kosovu i Metohiji. I budite uvereni, još jednom vam ponavljam, bez obzira na pritiske, bez obzira na pretnje, bez obzira na pokušaje lične diskreditacije, nikada, nikada nećemo odustati. Uvek ćemo se boriti za naš narod i za njegov opstanak. Da. Hvala.